Mije, dobro došao. Super, ti? Odlično. Sve dobro, prošao? Ajde, dobro, sam drago mi da si tu sa nama. Da. Važi. A i ti isto si se držao tu. Hvala, nek ste živi. Ali nije još popisao. Special help, Carlo, Marin, or me, you are always here. Čekali smo nas njima dok čekali se ovo. Da, da. Hvala što se došlo na ovo. Hvala vama. Sve u redu. Ješ, ješ, ješ. Bićeš zadovoljan u Osijeku, ja mislim, dobra je sredina. Kako, da. Kako je bilo sada radio? Bilo je lijepo. Bilo je lijepo. Bilo je lijepo, imali smo dobre, dobre rezultate, bilo nas je dosta naših. Da, sve skupa uživali smo taj period. A doma je najljepše. A doma je najljepše.